ovo kako ste viknuli Pirot, to ulaze u istoriju. Ja ne znam da li Piroćanci na takav način umeju da se radaju. Dragi moj dečko, da te poljubim. Kako ste to uradio, hvala ti. Ja sam ceo dan ovde, ja sam dete Pirota, izašao sam iz one kaldrme, bio sam i u košarci predsednik, radio milion prenosa različitih, imam 73 godine, ali sam se toliko vezao za vas, da vas gledam kao sinove i ovo sad finale. Ja mislim da ste vi pobednici, iznad svih pobednika s obzirom na dušu, na srce, na borbu, na sve ovo što ste doživjeli. Da. Hvala ti, dečko, mnogo. Ništa, ništa, zadovoljstvo mi je, stvarno mi je zadovoljstvo. Evo sad sam bio tri dana prvi put u Pirotu, bili smo jedan dan prošle godine, prelep grad, oduševljen sam, verovatno si vreme nas je poslužilo, tako uživanje sedeti sa ljudima iz Pirota, onaj kej, neka mirnoća, okol ambijent. Rekao si dobri ljudi, nasmejani. Sjajni, sjajni. Onako, baš mi je, nekako smo napunili baterije, iskren da budem, malo kuburim s nekim povredama, nikom ni ne prijavljujem to iz ekipe, ali dobio sam neku energiju ovde, naravno i vi ste tu da nas podržite i normalno grad Pirot i igrači s kojima smo trenirali tamo iz Pirota. Poštrojio sam celu porodicu ovdje. Da, znam, kako ne. Tako da mi je zadovoljstvo i čast da, ako mogu tako kažem, branim boje Pirota. Naravno, ja sam takav pobednik, ja time i sebe branim, ali mi je izuzetno drago što igram baš pod tim imenom tog grada. Moji su malo negodovali kad sam navijao. A znaš kako je motisak, kao da si moj sin, da smo iste krvi. Da, vidim da ste entuzijasti za ljubljenik u sport, i ja sam takav, volim svaki sport. Apsolutno, da poginemo do kraja, ali moramo dobiti. Tako je, borit ćemo se. Bez obzira na sve, juče kad smo razgovarali, rekao si idemo da pobedimo. Evo ga, ajde, majstore, srećno. Prijatno.